Dugo ti, mislim, prvo ti je intenzivno bilo u medijima, a onda kao da ti se povukao pa te nije bilo. Šta se desilo i zašto te... Pa šta se desilo? Desilo se to da posle mojih podviga u reality showima su me jednostavno urednici shvatili kao showmana, razumeš? I bukvalno su pokušali da ubiju izvođača u meni, umetnika, muzičara, razumeš? Kad si se povukao si postao otac, kako si se snašao kao otac? Bebe, nisam se ja uopšte povukao, tu si to ti pogrešno protumačio. Ma ne, ja se nisam povukao. Ja sam samo zabranio njima da oni to iskorišćavaju. Pa kakve to veze ima sa mnom, brate? To. Nije, pitala sam se tada ti se dogodila jedna. Nije te bilo u medijima i nisi bio toliko, ali... Dobro, čekaj, možda me cenzuriš, šta mi boli za medije? Šta mene boli za medije, brate? Mislim, ništa lično. Mediji su me zadavili, brate, razumeš? A ja sam... generalno nisam ni skapirao da se to dešava dok nisam skapirao.